poštanskim sandučićima građana širom Srbije osvanuli su leci koji pozivaju na mržnju i linč Roma. Osude su stigle sa svih strana, a šta o tome misle branioci ljudskih prava, reći će nam Goran Miletić, programski direktor za Zapadni Balkan Civil Rights Defenders. Gospodine Miletiću, dobrodošli u studiju Južnih vesti i u Niš. Evo, ovaj primjer koji sam pomenuo u najavi je jedan od najočiglednijih slučajeva kršenja ljudskih prava u poslednje vreme. Da li bi trebalo da budemo iznenađeni ili je to normalna stvar za Srbiju danas? Pa ne treba budemo iznenađeni. Prvo, ništa nije novo. Nisu novi ni ovakvi leci, dakle, ni ono što je pisalo u njima definitivno nije novo. Mi smo imali čak i groznije slučajeve, a to su oni slučajevi kada su se građani okupljali ne želeći Rome u svom komšiluku i to je jedna ružna strana Srbije. Takođe, građani ne treba da iznenade, postoji takva organizacija kao što je ova srpska akcija koja je te letke distribuirala. Oni su mnogo stvari radili ranije i piše upravo i u policijskom saopštenju da su oni imali letke spremne i protiv Roma i protiv LGBT zajednice i protiv drugih manjina. Oni su i takođe anti, da kažemo, imigrantska i protiv azilana. Sad su takođe, tako da uopšte ne treba da iznenadi sve to što se dešavalo. Ono što jeste jedina pozitivna strana u svemu je upravo to što ste rekli, da su građani ovog puta reagovali, da je mnogo ljudi nekako prepoznalo da je to mržnja i da neka reakcija ovoga puta jeste postojala. Ja moram kažem da zaista previše toga imamo mi i u grafitima i u posterima koji se lepe plakatima i svuda toga ima jako, jako puno i građani nikad ne reaguju. Ja mislim da nekoliko ulica od vas ovde sam dolazeći danas u Niš video Srbija Srbima koje stoji dalje neprekrečeno, dakle onako i slične grafite koji takođe pozivaju na mržnju. Moram reći da tu u Beogradu, opet zahvaljujući Prajdu koji je pripreman, takvi grafiti mržnje se sada kreće, odmah narednog dana Skupština grada šalje, dakle, to je verovatno neka firma koja to prekreći i mi nemamo baš toliko dugo priliku da gledamo te grafite, budući da oni potrebi samo dan, dva, dok se ne prekreće. Ali, kažem, to je pitanje za celu Srbiju, da u drugim gradovima se to ne dešava i da ti grafiti ostaju godinama prisutni. Kažem, ovo je nešto što se moglo očekivati. Pomenuli ste reakciju građana koja je sada bila pozitivna. Kako inače reaguju građani na to? Da li na diskriminaciju i na mržnju prema manjinskim grupama? Građani, nažalost, ne umeju baš uvek da prepoznaju da je nešto mržnja i diskriminacija. Ajde, za mržnju već nekako možemo kažemo da jesu možda u neku ruku kada je mržnja direktna i kada kažu za nekog dampolji da ne treba da živi u Srbiji, da je to bolest i sve ostalo, građani mogu tu direktnu mržnju da prepoznaju, ne mogu i tu perfidnu mržnju da prepoznaju, dakle koja je uvek indirektnija mržnja, to građani nisu sposobni, a što se tiče diskriminacije, čini mi se da je vrlo poražavajuće koliko građani ne shvataju da svako od nas može biti žrtva diskriminacije, pa počeo od fizičkog izgleda do, ne znam, pripadnosti nekoj etničkoj zajednici, seksualnoj orijentaciji, hendikepu, starosti, imovinskom stanju. Dakle, zbog svega ovo što sam naveo, možete biti žrtve diskriminacije. I svako od građana u Srbiji sasvim sigurno pripada u određenom trenutku zbog svog identiteta nekoj grupi koja može biti diskriminisana. Nažalost, građani to ne prepoznaju i zbog toga ne postoji ta solidarnost, da kažemo, sa određenim grupama koja upravo u zapadnoj Evropi postoji. Naprosto, ljudi shvataju da ne možeš nekoga zbog identiteta da diskriminišeš. To nemamo. Najčešće iz medija dobijamo informacije da su diskriminisani ili Romi kao manjinska grupa ili LGBT populacija. Da li se oni obraćaju vama za pomoć? Da li dolaze da traže savet? Pa obraćaju se ljudi za pomoć, dakle, iz svih grupa, svako se osjeća, kažem, bitno je da osoba kod sebe prvo prepozna tu diskriminaciju kod Roma i kod LGBT populacije je došlo do toga, zbog medijske pokrivenosti teme, da oni mnogo lakše prepoznaju diskriminaciju. Evo, skoro nam se obratio momak koji radi u McDonald'su, dakle, McDonald's je velika firma u Srbiji, on je nama pružio dokaze da je diskriminisan, radi dugi niz godina, dobio je otkaz, ovu otkazu naravno ne piše da je dobio zbog seksualne orijentacije, ali je objasnio zbog čega on tvrdi da je diskriminisan na taj način, otkaz je sasvim zbog nekog drugog razloga i tako dalje. Tako da ljudi imaju, oni koji prepoznaju, oni nam se definitivno obraćaju za pomoć, ali, kažem, to je opet i dalje retko. S druge strane, imamo poverenicu za zaštitu ravnopravnosti građana, koju građani mogu lakše da se obrate nego što bi se obratili sudovima. Postupci pred sudovima traju jako dugo i građani naprosto ne veruju sudovima. Kod poverenice to sve ide mnogo brže, postupci se
završavaju za mesec dana ili 15 dana i tu je mnogo efikasnije nešto da se, da se uradi. Mi smo nevladne organizacije, nevladne organizacije samo mogu da pomognu u toj pravnoj pomoći, ali ne mogu da reše, ne mogu da reše pravo. Zaključujem da ste zadovoljni radom poverenice. Pa poverenica ima neke sporne momente, kako kažem, u svom radu, ali naprosto bitno je da postoji ta služba i postupanje pod predstavkama je nešto potpuno drugo. Ja smatram da poverenica mora biti mnogo glasnija, dakle ona mora biti mnogo više u javnosti, mora mnogo češće da istupa i jasnije i oštrije da istupa. Ona to radi kada su neke društvene grupe u pitanju, ali opet u nekim drugim situacijama to nije slučaj. Za ove grafite mržnje koje smo pomenuli, ona jeste istupala, ali kažem, to mora da bude nešto što je jako i permanentno, jer upravo ta, mi smo svi lobirali i zahtevali da postoji ta institucija zbog jakih reakcija. Svedoci smo da se s vremena na vreme pojavi neka nova organizacija koja promoviše, da kažemo, i diskriminaciju, netolerantna grupa ljudi. Otkud ta netolerancija, obzirom na to da te grupe obično čini mlađa populacija naših sugrađana? Pa mislim da i to nije ništa neobično. Dakle, ako pogledamo naše, ne samo okruženje, nego i zemlje, na primjer, Istočne Evrope, da koje su preživjela tranziciju, ali opet takve grupe imaju u Zapadnoj Evropi, ljudi ne treba da se zavaravaju. Međutim, to što postoje svuda u svetu ne znači da mi treba da to ležimo, kažemo pa to je okej, to je nešto što je normalno i prihvatljivo. Njihovo postojanje nije prihvatljivo i svuda u svetu, kada oni imaju neku akciju koja je neprihvatljiva, to oni se, da kažemo, jako loše provedu. Dakle, koliko sam vidio politička saopštenja, čini mi se da je organizator te srpske akcije pritvoran na 30 dana. Dakle, to je neka reakcija i on ako bude osuđen, dakle, on će ići, trebalo bi makar da u zatvor. Ono što je kod nas poražavajuće je kada imate takve grupe na suđenjima, zašto dolaze njihovi pripadnici na suđenje, oni prvo pokušavaju da opstruiraju čitav proces i sabotiraju to dostizanje pravde. Dakle, ja se sećam kako kada je bilo suđenja grupi Obraz, 1389, dakle, ta suđenja su bila potpuno katastrofalna. Iako je to bilo u Beogradu, u Palati pravde, gde vi ipak očekujete da to bude na nekom nivou, to je zaista neko ko se osjeća kao žrtva zbog njihovog širenja mržnje, je mogao samo da plače na takvom suđenju, budući da njihovi pripadnici su zaista to potpuno opstruirali. I ono čega je dolazilo na kraju, kada oni dobiju presudu, je da ta presuda se obori, da suđenje krene iz početka i ono što je zaista najgora stvar u celoj priči je da se njima, na primer, to što imaju decu ili porodicu ili ženu, dakle, uzima kao olakšavajuća okolnost. Dakle, to je potpuno neverovatno da samo ta činjenica bude olakšavajuća okolnost. Tako da je vrlo loše, ja mislim da je Mladen Obradović na kraju završio sa onom famoznom nanogicom, dakle, u kućnom pritvoru. To je nešto što je zaista, te kazne su neprihvatljive, kaznena politika je neprihvatljiva. Da li to daje krila eventualno novim organizacijama, stvaranju novih organizacija? Apsolutno ste u pravu. Dakle, to daje krila novim, zato što oni to su mladi ljudi koji nemaju posla, njima je potrebna samo ideologija, oni postanu zadojeni tom ideologijom i naprosto to je neki izlaz i to je njima zaista vrlo onako, da kažemo, i zanimljivo kada su mladi i tako dalje i to dovodi do drastičnih rezultata i do smrtnih slučajeva. Ja moram napomenuti da je u Beogradu davnih 90. godina ubijen u Beogradsku ulicu u samom centru grada, ubijen je Dušan Jovanović, mladi Rom koji ima 10 godina, on je krenuo do prodavnice da kupi kiselu vodu ili sok, naletao je na dva skinheca koji su opet bili maloletni i oni su ga pretukli do smrti. Dakle, oni su ga šutirali do smrti. Na tom mestu je danas u Beogradu ploča, obeležava se svake godine i ono što je vrlo zanimljivo, da jedan skinhead dao intervju kad je bio u zatvoru i rekao da je on potpuno se kaje, da on ne može da vrati vreme, da je ta ideologija njega potpuno povukla i da on u smislu ne zna šta mu je bilo. Eto, ali potpuno odbacio tu ideologiju, skinhead ideologiju i to je ono što je jasno, ti mladi ljudi su zaista zaslepljeni ideologijom, a kada budu zaslepljeni toliko ideologijom, oni mogu svašta da urade, a to je ta priča isto o smrtnom ishodu i napadima koja je postojala. A da li razvijenje te, da kažem, diskriminatorske svesti kod mladih mogu nekako da pospeše izjave javnih funkcionera? Nedavno smo imali reakciju lidera albanske nacionalne manjine ovde iz Preševa, iz našeg komšiluka, da tako kažem, iz Preševa i Bujanovca, koji su oštro reagovali na izjave premijera Vučića u Skupštini Srbije, koji je kritikovao tu nacionalnu manjinu da generalno ne plaća struju. Pa svaka izjava mora biti odgovorna javnih vlasti. Ja ne znam kako ljudi očekuju, ali naprosto mora se shvatiti da u Srbiji
sa znako vrši vlast. I ti koji su na vrhu vlasti moraju davati najodgovornije izjave i izjave koje podspešuju toleranciju, a ne izjave koje se u stvari ne daju, dakle ne ćutanje neće podspešiti toleranciju, ili izjave koje su kontraproduktivne, koje potpiruju opet ovaj drugi srpski nacionalizam s te strane. Što se tiče izjava premijera Vučića, ja sam zapamtio onu njegovu famoznu izjavu da Albanci treba plaćati struju, što možemo se složiti, svaki građanin Srbije treba plaćati struju, a ne konkretno Albanci, ali on je ostvarivanje manjinskih prava, dakle onih udžbenika famoznih, dakle uslovio plaćanjem struje, što je zaista potpuno neprihvatljivo sa stanovišta ljudskih prava. I ja mislim da to nije dobar način da se prema albanskoj manjini da se uspostavi komunikacija, budući građani Srbije, to je takođe jedna od tri zajednice prema kojima imaju najveću distancu, dakle čini mi se da 40% građana Srbije prema istraživanjima ne bi prihvatilo da im Albanac bude ni komšija, a više od 70% ne prihvata da bude sa Albancima u braku, ne bi prihvatilo, dakle, brak sa pripadnikom albanske zajednice. To je zaista jako velika etnička distanca, gotovo neverovatno. Svuda postoji, ali ta etnička distanca je svuda mala, ali ovo je jako nešto veliko i ovo je zaista zvono za uzbunu. Koje su vaše mogućnosti, malo smo to pomenuli u jednom delu našeg razgovora, kao nevladine organizacije, a tiču se sprečavanja, makar širenja diskriminatorske svesti? Pa, nevladine organizacije mogu dosta toga da urade, ali ne mogu samo ukoliko podrška vlasti ne postoji, ukoliko vlasti se ponašaju vrlo ignorantno i ukoliko nam je fokus nešto potpuno 15, dakle, i ignorišu napore. Dakle, mogu pružiti pravnu pomoć, mogu pružiti edukaciju što predstavnicima vlasti, što građanima, to se šalim, mogu doprineti informisanju, dakle, boljem informisanju javnosti, mogu reagovati. Dakle, nevladine organizacije mogu puno toga, ali nevladine organizacije ne mogu same da reše problem. Ukoliko drugi akteri u društvu ne žele to da urade, teško će se bilo šta pomeriti. Ja moram da kažem da od 2000. do danas mediji jesu odigrali pozitivnu ulogu u pokazivanju da problem postoji, dakle, u prepoznavanju problema zajedno sa nevladinim organizacijama, ali mi se čini da nijedna vlast od 2000. do danas nije želela toliko da se bavi tim, dakle, da izjave nikada nisu bile dovoljno dobre. One su uvek bile kalkulantske, one su uvek bile takve da, kao, šta će glasači reći ukoliko se kaže ili izjavi ovo ili ono. Da li je upravo rezultat toga i taj grafik možda koji ste videli dolazeći u našu redakciju koji dugo stoji, a odnosi se na, ima tu diskriminatorsku poruku? Pa, definitivno. Ta indolentnost vlasti. Definitivno da je to. Ukoliko biste prekrečili taj grafit i rekli, i ukoliko bi neko iz Skupštine grada Niša rekao da to nije prihvatljivo, nego da Niš i Srbija pripada svim građanima koji žive ovde, to bi bila jasna poruka. Ukoliko vi to radite uporno, toga će biti sve manje i manje. Ja moram kažem da vezano za Pride, dakle, mi, evo, 6 godina sam se bavio sticajem okolnosti time i ti grafite sve manje i manje. Ove godine kada su osvanuli prvi, oni su osvanuli mnogo kasnije, dakle osvanuli su tako pre nekoliko dana pre samog Prajda i oni su bili drastično drugačiji. Više nije bilo smrt pederima, nego je bilo stop pederima. Dakle, to je opet menjanje neke svesti i to je opet bilo prekrečeno i dakle vi šaljete time jasnu poruku da se država suprotstavlja time. To mora postoji svuda i ne smije se desa onakve stvari da, na primjer, imate paljenje džamije i slične stvari, da to svi onako ko ignorišu kao da je to normalno i prihvatljivo. Bližimo se kraju našeg razgovora. Srbija grabi ka Evropskoj uniji, tako kažemo, makar vlast se trudi da što pre stignemo tamo. A šta, kako je vaše mišljenje, da li građani idu ka toleranciji ili ka diskriminaciji više? Pa, nažalost, to opet se vraćamo na prethodno pitanje. Dakle, ukoliko država ne radi dovoljno i ukoliko jasno ne pokazuje da to jeste neki prioritet, mislim, bojim se da će građani kliziti u netoleranciju. Mislim da vlasti ne shvataju koliko su ljudska prava prioritet Evropske unije. Oni misle da je to nešto što može da se slaže, pa ćete vi tamo nekog da slažete u Briselu. Ja, pošto sam često u Briselu, zaista znam koliko to jeste prioritet i to će doći na temu. Tačno je da je Kosovo sada prioritet, pregovori sa Kosovom, to jeste prioritet, ali naprosto ljudska prava će doći vrlo brzo kao nešto će se postaviti svima nama ovde, ne kao uslov, nego kao zahtev, ali ne zbog toga zašto nekom Briselu to treba, nego zašto treba za sve građane, za sve građane Srbije, i građani moraju da shvate da sve probleme koje mi imamo ovde u društvu, mi moramo to da rešimo, ovako ili onako, ali moramo ih rešiti. Neće nam pomoći Evropa. Evropa će nam pomoći, oni su tu, oni hoće da nam pomognu što se tiče rešavanja takvih problema, ali ja čini mi se da vlasti nekada to ne žele i nije im nekako, barem oni percipiraju da im to nije u interesu na duža staza. Hvala vam na gostovanju. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.